I dobro jutro i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim vlogom. Uglavnom, ustala sam, sredila sam se, završila neke stvari, treba još karbin da stavim i idem u centar, treba danas da se nađem sa Janom, bit ćemo u centru dosta i kasnije ću ići na fakultet. Tako da sad, mislim da sad pojela sam jabuku i pijem čaj, tako da javim se kasnije sam i bukvalno roze, gledam sve se slaže, čujemo se kad krenem u grad. Inače, pod hitno moram da kupim neki crni kaput da mi bude ovako zimski, zato što sad nosim gore roze ovde i ajde kao patike, ok. Bolje da ne čujete što slušam. Uglavnom, evo me sada, vozim se već nakon vremena malo gužva u gradu, stižem sad do centra i bukvalno ja kad nosim roze osjećam se 10 puta lepše nego kad nosim crno, sivo, belo ili šta god. Bukvalno boje i novogodišnje lampice mogu ono da me raspolože uvek. Tako da javim se iz centra. I da nevim sad kameru, izlazim iz garaže. Inače, kako da znaju da ste turisti u Milanu, obucite neku drugu boju, sem crne, bele i sive. Idem sad ka centru, znači ne ka centru, centru sam ali jedno doma. Ne znam da li sam vam snimala u prethodnim vlogovima, ali stavili su i gore ove kao poklončiće, zvezdice i tako to. Definitivno moj omiljeni period godine. Pogledajte sve ove kućice pune hrane. Nadam se da ću imati posle vremena da uzmem nešto da jedem. Ako nešto mrzim, to je milijarda ovih goloba i ovih turista koji se snimaju sa tim. No, no, thank you. Jo, ljudi! Sve to su me uhvatile 3 kineskinje da ih slikam, znači, ljudi od Lepića. E, ne, Jana, ima sivi kapu, znači, konačno, bukvalno. Osjećam se ko ludak. I danas, kao nikad više, kada ono? Aha, danas je četvrtak. Ali kao nikad pre, znači, ljudi samo me gledaju prečutno. Ne, Jana snima vlog. I ljudi, i da uglavnom nisam vam snimila, da vam se Jana javi. Uglavnom, popeli smo se ovdje na terasu i toliko nam se posređivalo da su tek sad otvorili, tako da smo same. Ovdje kite jelku u Milanu i uglavnom nije toliko velika gužva, ali iskreno gurale smo se sa ljudima do ovdje da dođemo, a sad je baš lepo. Toliko lepo, znači danas je, mislim gledati to već sutra, 5. decembar. Jedino što se čuje ovdje što udaraju, što kite jelku, vidite pored mene, ali prelepo je. Toliko je padala kiša prethodnih nedelja, sada je konačno sunce i toliko lepo, znači jedva čekam dole da siđem da pojedem onu perecu. Kao sunce je, jedva čekam perecu, nije ni bitno. Uglavnom, predivna stvar je što danas uopšte nije gužva na terasi, nema nikog, tako da smo napravili lepe slike. Jedva čekam i ovdje dole kad se bude sve ovo napravilo da vam snimam za koji dan. A inače, plan za danas jeste da sad nakon centra idem na fakultet, da završim još neke stvari. Vidjet ću se Janom, možda ćemo se i večeras naći ili sutra kakav nam bude plan, tako da jedem. Ja znam da u svakom vlogu moguće mora se pojaviti doma, ali pogledajte koliko je lepo. Znači posebno, aj sad ova jelka ovako je na sred, baš mi nešto nije toliko lepa, uveče će biti kada se skroz popali jer kao nema baš ukrase. Ali što se tiče ljudi, ne znam da li zato što je danas i to kišenje jelke i sve, ali milion ljudi ima i samo idem tako i guram se. Vi inače ne razumete moju sreću, sad sam se razvojila sa Janom, ona je otišla da završi neke stvari. Ja imam još sat vremena do fakulteta i najverovatnije ću uzeti laptop i idem da editam videe, naravno jer je vlogmas, ali ono što ćemo raditi prvo jeste da ćemo idemo sa... Što sam sad izgovorila? Da ćemo da idemo kod ovog novogodišnjeg marketa koji ću vam sad pokazati, da bacimo pogled šta ima, da možda kupim neke lepe stvari, kada kažem stvari mislim na hranu. Tako da evo iza mene smo sad već krenuli ove kuće, tu ima i nakita, sira, svega živog. Međutim, ja ciljam na jednu perecu, snimit ću ovdje da kupim. Ovdje je konkretno čokolada. Wow, ovo sam sve kupovala kad sam bila mala, predivno. Posebno evo ga i ovaj točak što se vrti. Evo ljudi, ovdje imaju sa nečim slatkim, koliko mi se čini. Uglavnom perece, kolači. Osjećam se kao oni na plaži što idu i viču. Krofne, krofne. Ali, jo bože, koji sam ja. Evo ih krofne ovdje sa nutelom. Po srećem dan ima topla čokolada, međutim vidim sad da nema bela. Iako mi se bela pije. Ima također nakit. Ovdje su sad neke šunke, pečenice, svašta nešto. S ove strane je manja gužva kad idem pored ovih kućica, međutim sa ove druge oni stavljaju mnogo više stvari. Inače, snimala sam vam Rinašente koji je skroz okićen i također menjaju svake nedelje ove izloge, tako da su sad postavili neke figurice koje pevaju, sviraju, točnije ide muzika. Evo imaju čak i ovi petlovi da se kupe. Ovdje su različite neke figurice, jako, jako lepe. Ja inače nisam ponela rukavice, tako da sam ruku ubacila ovdje u kaput, ali šta ću, i evo je konačno naradnja sa
ćevrecima na koju sam mislila. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda jer je malo gužva. Ima i ove što su punjene sa nečim i sad ćemo da vidimo sa čime ću to ja uzeti. Samo negde da stanem bliže. I ljudi, ja sam uzela ovaj đevre, kako god, perecu koja je sa šunkom i sa sirom, tako da su mi sad dali ovo da sačekam ovde, pošto je kao raseku i stavi to sve što treba, tamo sam već platila i sad ćemo konačno da jedemo. Inače, nastava kućica nije tamo, znači nije iz ulicu, nego na ovu stranu, ima mnogo različitih, kao što sam već rekla, koji prodaju neke normalne, no svakodnevne stvari i odeću. Svi ljudi ovde stavljaju ovako i tako da šunku. I iskreno, kad ste na suncu je jako lepo i tako to, međutim, čim uđem u hlad, smrzavam se skroz, tako da sad mi je najverovatniji plan da ipak odem da sednem, proći ću tamo gde je onaj karusel, čisto da vam usnijem i mislim da ću onda ići na parking u auto. Ovde su kao postavili, eto, taj mali karusel i otprilike to je to, jer tamo ima, tamo je ova ulica Via Monte Napoleone. Ima neka torba nova koju želim da kupim već neki period, međutim nikako da odem da isprobam, da vidim kako izgleda, jer je nije bilo, rasprodala se svuda, tačno i toj boji koju sam ja želela i od tog materijala nije trenutno bilo u radnji, tako da ili ću videti to u toku ove naredne nedelje ovde u Milanu u radnji ili kada budem sledeće nedelje negde otputovala, svakako vidjet ćete to u narednim vlogovima, neću sad o tome toliko da pričam. Tako da eto, plan je da sad krenem do parkinga, sradit ću do jednog kafića blizu faksa, čisto da sednem na laptop. Da sednem i da radim na laptopu. I onda ću vam se javiti kasnije prosto kako bude išao dan, danas sam baš lepo raspoložena, ću se da vidjeti i to bi bilo. Inače, ulaz za parking je ovdje gdje ovi ljudi ulaze, inače ko to ne zna, bukvalno nikad ne bi pronašao. Ako nešto, obožavam to ovaj parking, ne daj Bože nikome. Znači, samo se ne zaplatite padnet i da vam sve ispadne ulaz. I upravo sam se, tačnije, upravo sam završila hranu, bukvalno osim kako crvenim oko nosa koliko mi je hladno. Inače, evo da učite na mojim greškama, ja sam se zeznula i juče sam, kada sam išla u supermarket, kao da ne nosim novčanik, ubacila sam unutrašnji džep jakne, cijelo ono malo sa karticama. I danas otvoren novčanik, htjela sam da platim parking, pošto je ovdje parking prilično skup. I onda kao, ajde, neću plaćati cashom, platit ću karticom i shvatim da ni jednu karticu nisam ponela i da je sva sreća da sam imala nešto cash sa sobom. Zato što da sam išla na neki ručak ili se tako glupirala i otišla do Zare nešto da kupim, bukvalno ne bi mi izašao auto iz garaža do preko sutra. Tačnije, dok ne bi otišla do stana, jop, ne bi imala ni pare za taksi, znači preglupa stvar, tako da, eto, učite na mojim greškama. Uglavnom sad vozim, krećem negde blizu faksa da sednem, tako da se javim. Vratila sam iz sela domaćina, ručila sam kapućino i također ovu činiju, međutim, ovde vadim kokos, zato što mi ne prija, tako da sam sad to naručila. Imam, eto, rekla sam već malu pauzu, kao da nisam već danas dovoljno jela, ali eto, nastavljamo. I zdravo ljudi, javljam vam se mnogo kasnije, malo mi se odužilo predavanje, još što su ružna ova crvena svetla kada zakoči auto sred mene. Uglavnom, krenula sam do kuće, sada je za divno čudo čak 7 stepeni, s obzirom na to da je jutros bilo minus 1, nije toliko strašno. Uglavnom, idem i da editujem video i da jedem, iako sam danas jela kao, znači ja ne znam, da sam imala i tortu neku bi pojela, da sam imala i palačinke, kolače, sve bih jela, stvarno nisam normalna danas. Međutim, plan mi je verovatno da pojedem avokado i malo sira ili tako nečega, pa ćemo paziti neke naredne nedelje, jer prosto, bukvalno vlog sam snimala prekjuče i kupila sam sve kao zdrave stvari i tako to. I nije kao da jedem nezdravo, nego u nenormalnim količinama i okej, gužva u Milanu, svi sviraju, tako da čujemo se malo kasnije. I ljudi, upravo sam isekla avokado, inače stavljam ga pored tanjira ovako dok je još uvijek u kori, jer je prosto ta kora prljava, pa neću da budu u tanjiru. Sada uzimam galete, uzet ću malo sira, otprilike to je bilo to za večeru. I sada je oko 9, uglavnom ja sam mrtva umorna, verovatno zbog toga što dalje ima nikako da povežem da spavam duže od 4-5 sati, jer sam sve ujutro rano išla na faks. Tako da, što se tiče ovog videa, čini mi se da bi to bilo to. Mislim, nemam kao ništa generalno dodatno da ubacim u ovaj video, završavam neke stvari na laptopu i tako to. Znači, ovih dana mi se nenormalno traži i slatko i sva moguća cheat hrana koja postoji. Tako da, eto, to kod mene valjda ide u krugovima, ono, dve nedelje jedem kako treba, pa dve nedelje katastrofa i tako dalje. A sve je to okej, jedite šta volite.
Posebno što kako sam došla ovdje imam te trenutke kad upadnem u neku, nije polu depresija, ali kao osjećate se usamljeno u jednu ruku i onda tu neku sreću pronalazite u hrani. Ajde, ja sam toga svjesna, pa to sebi da kažem i dozvoljavam u nekim trenucima. Ali kad pogledam kako sam bila prvi, drugi godine kad sam ovdje došla, znači to je katastrofa, samo hrana, ne bi li razmišljala o tome da sam eto sama ili usamljena ili kako god, ne, bukvalno usamljena, ali kao eto možda nemate u tom trenutku sa nekim uživo da pričate. Nije su to ni bitno, kad god vidim sve ovako u roze nečemu, ja odmah sam super raspoložena. Uglavnom, mislim da ću ići ranije da legnem da spavam, sutra ustajem rano, idem na fakultet, vidjet ću još uvijek kakav je plan, tako da snimat ću i sutra vlog, s tim da neće izaći sada, zato što za vikend planiram da vam izađu druga dva videa. Snimala sam s Vakom Whisper Challenge i to je najbolji video, ja mislim, okvir vlogmasa. Editovala sam ga 350 godina, naravno, ali toliko smiješan, tako da obavezno molim vas pogledajte ga svi. Zato što kako ide vlogmas, znam i ja ne mogu da stignem pola videa od YouTubera koji volim da pogledam, jer nikako da stignem, ali nemojte propustiti taj video, tako da to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali. Pišite mi šta biste volili da vam pokažem, recimo vezano za Milano ili tako nešto. Zato što sljedeće nedelje čini mi se da će možda biti još jedan kao vlog iz Milana, onda će biti iz ovih ostalih gradova. Također imam na jednu utakmicu u utorak uveče, snimat ću vam vlog i tamo, nadam se će biti zanimljivo s obzirom na to da ovdje nikad nisam išla tako na utakmicu. Ali da, to je bilo to. Hvala vam puno i vidim se uskoro, zapravo vidimo se već sutra ujutro. Ćao ljudi! I got this picture in my closet.